Nalazimo se na parceli površine 18,5 katastarskih jutara, gde je ogled bio zasnovan na oko 7-8 katastarskih jutara, što ću reći 12 hibrida je bilo zasejano Novosadskog instituta. Ja vam neću sad nabrojati sve, nabrojat ću vam samo neke po grupama. Tu su znači bile prisutne grupa 400, grupa 500, grupa 600. Znači te tri udarne grupe. Šta bih mogao reći? Danas smo skinuli svi 12 hibrida. Zapažene rezultate su dali hibridi NS50, 52, on je i najbolji. Vlaga svedena na 14. Vlaga je bila 17,8 i svedena na 14, pa prinos je prešao preko 13 tona po hektaru. Na nekom drugom mestu bi se moglo reći da je hibrid iz grupe 440-51, koji je sa nešto malo većom vlagom, ispod 19, i njegov prinos svede na 14, vlago je 12.600 i neku kilogram. I recimo na neko treće mesto, već dobro poznati hibrid 40-23, on je već i udarni hibrid. Sve ostalo, osim ogleda na ovoj parceli, bilo je zasejan taj hibrid. Njegov prinos je bio 12.600. Isto. S tim što je vlaga ispod 18. Znači, na svim hibridima vlaga se kretala od 17, nešto, do ispod 19. A, vidite ovako, ovi rezultati me obavezuju, a čine mi i zadovoljstvo da nastavim saradnju sa Novosadskim institutom za ratarstvo i povrtarstvo. Svakako, ovo je jedan veliki motiv da te hibride sejem i nadalje kao i do sad. Rezultati hibrida su svima jasni kad kažemo cifre. Tako da ima tu hibrida koji mogu da idu i za čardač, što je za ovo podneblje Turije i Srbobrana još interesantno. Naročito ove godine čardači su interesantni iz razloga što imamo kukuruze dosta jeftin, sušenje je dosta skupo i tu je jedan raskorak između troškova i cene gotovog proizvoda. Tako da jeftino sušenje koje imamo u čardaku je verovatno spas. Što se tiče agrotehnike, prošle godine sam radio analizu nekih 24, 5, 6 parcela. I ovde je bio predviđen kukuruz, na delu parcele je bio predviđen ogled kukuruza i tu je rastureno, soja je bila preduset i tu je rastureno 100 do 120 kg. Mapa, malo je parcela nepravilna, pa je to malo teže uroditi. I rastureno je prihrana, je data u vidu ureje, oko 180 kg ureje po katastarskom jutru. Što se tiče same obrade, jesenja obrada se zasnivala razrivanje. Pošto je bilo dosta suvo, dubina razrivanja nije mogla da pređe više od 25 cm. U proleće je bila jedna priprema, znamo da je proleće krenulo jako sušno i trebalo je vlagu sačuvati, jedna priprema i posejano. E, posle je to sve lepo niklo, malo kiše i posle znamo kako je išla. Jedna godina koja, hvala Bogu što je bilo padavina, toliko, nekom je malo naštetila, malo repi, malo pšenici. Kukuruzu tu i tamo možemo reći da nije naškodila ništa, da je to sve bilo onako što bi se reklo po taman. Evo sad se i vreme, što bi rekli stari ljudi, uvremenalo da možemo to da skinemo. Vlage jesu malo velike, vlage su ujednačene, ali dobro, i ušli smo u novembar, ne možemo ni očekivati, dani su kraći. Zašto ste nešto koristili? Zaštite od bolesti. Zaštite od bolesti, kukuruzu nije korišćeno na ovoj parceli ništa. Bez zaštite.